Grejna sezona u Čačku počinje 15. oktobra, u toku su tople probe, samo u krugu kotlarnica. Kako se ne bi trošila energija, kažu javno-komunalnom preduzeću Čačak. Podsećaju da su Skupštini grada predložili povećanje cene grejanja za oko 12%. U subotu ujutru će stanari osetiti grejanje. Grejan će trajati u zavisnosti od spoljne temperature. U toku ovih dana, prošli vršimo tople probe, ali samo u okviru kruga kotlarnice, da ne bi trošili nepotrebno gas. Što se tiče cene, na osnovu odredbe vlade Srbije prema ceni gasa iz prošle godine, na osnovu tih odredba koliko će biti povećanje, mi smo dali predlog Skupštini na usvajanje uvećanja cene oko 12%. Ušteda energenata zbog poznate svetske krize već se sprovodi i u Čačku, zbog čega grejna sezona nije počela ranije kao prethodnih godina kada su niske temperature vazduha. Kad su ovakve temperature i ovako vreme, već smo palili u jutarnjim satima. Evo, već vid štednje je taj što ne krećemo ranije. Ranije smo kretali 1., 2., 3. oktobra i palili u jutarnjim satima. Vršili tople probe i palili, ali ove godine krećemo od 15. Pa već smo na neki način 15 dana neku uštedu napravili. Očekujemo tako da će biti na kraju, ali ono kad baš bude hladno, da to bude sve u normalnim uslovima, racionalne neke uštede, da ne bi ni korisnici osetili neke probleme sa zimom. U Čačku je na daljinski sistem grejanja priključeno oko 9.000 korisnika. Grejna površina od preko 600.000 kvadratnih metara bit će ove grejne sezone povećena za oko 20.000 kvadrata, kažu u javno-komunalnom preduzeću Čačak.